Kurica képviselő asszonynak adott szót 1 perc 30 másodpercben. Parancsoljon! Hvala vam lijepo. Evo, pažljivo slušam ovu raspravu i drago mi je da je rasprava na stolu, da razgovaramo, ali činjenica je, slušajući prethodnu raspravu, htjeli smo više Europe, htjeli smo maksimalno centralizirani e-poziv, a sada imamo sasvim suprotan stav, a poveznica je alkohol i u jednoj i u drugoj točki. Dakle, uzroci i posljedice su slični. Ali eto, Europa je različita, 28 zemalja i moramo stvarno voditi računa o različitosti naših kultura, različitosti naših civilizacija i stoga se zalažem za to da se što više ostavi državama članicama na odlučivanje s obzirom na razlike među juga i sjevera, kao što i znate, a posebno želim napraviti distinkciju između vrsta alkohola. Dakle, tu mislim prije svega na vino. Ne možemo malim i srednjim poduzetnicima koji su proizvođači vina na tim etiketama, naravno, treba upozoriti na štetnost alkohola, posebno za mlade i trudnice, ali isto tako kad su hranjive vrijednosti u pitanju, mislim da će to povećati cijenu boce vina i zato se zalažem da to riješimo na drugačiji način. U svakom slučaju, ova strategija ima za cilj prevenciju, ima za cilj upozorenje, ali isto tako moramo voditi računa i o našoj kompetitivnosti Europe prema drugim kontinentima. Köszönöm, képviselő asszony. Carison Ruiz képviselő asszonynak adok szót 1 percben. Parancsoljon. Gracias, señora presidenta. Bueno, que necesitamos una estrategia contra el consumo abusivo del alcohol es una obviedad cuando el 25% de las muertes de nuestros jóvenes se producen debido a ello. Son 60 al menos las enfermedades contabilizadas.